Aici mă îmbiem nouă, văd. Está igrejísimo, claro. Vein. Kako me nervira Timo s ovim blindom, brate, to je nevjerojatno. Hvala što imaš? Da. Znaš koliko nas gledaj? Ko? Jedan, brate. Koji taj? To sto postavaci neki drugi. Danilo, pustite muziku u pozadinu. Neki no kopiraj, super si. Danilo, znao sam da je on, brate, zato što ovo jedino on prati jacu. Alo, šeruj tamo da nas gledaju. Daj, brato. Noćni stream. Evo ga još jedan gleda. Ovako, bre. A? Ovako tek, se prave... Vidim, brate, 0-0. Dobro, ne smo počeli.
sad ću pustim istina muzika, stvari ne mogu, brate, da pustim zato što je oko me već jamas. Rastaje manji bitrejce za sljedeći put. Koliko djela si? 56, a u početku bilo 90. E, nema ga ovaj na top. Evo ga došao. Libio dole. Dole, am. Nema kako da pušu. Ko jungle? Ne volim. To ovaj random što mi se povrat. Mogli smo da igramo flex, ali nemam još jednog glupo blind, brate, šta imam dva Ryze u tim, u game. Ja ne znam stvarno šta ovaj dan poradi. Malo pre sam igrao super. Od Taret gubio Ayre, živi sve. Ne, ne kažem za sad. Mora da uzmem minimum 6 kila. Deli. Ne znam kako se čuje, da li se mnogo čuje ova pesma u pozadini, brate. Ne čuje. Kako se ne čuje? A ne bre, ovi što gledaju, to je se ovaj što gleda. Ma znam. Kako što učinu? Napiši mi nešto da znam. Čemu mi? E. Se čemu mi? Pa ne znam brate, ne mogu da čujem. Da ću smanjim još muziku. Lift up je. Na redu je. Pečurke. SS. Pazi. Dobri kraj, brate, poslao link od streama grupu 8.9. Brate, ja i ne gledam, gledam vamo desno u drugi ekran i vam je lik ubijem. Ne, ako sam ti da je to. Ne vazim.
Nema ga tima, je. Ali igra Janilo, la? Če igramo super s njima. Darko, idemo tu. Nema ga tima, je. Ne znam da. Ma da možda jede u... Halo, help. Buš. A, vod. Buš. Beži. Da, evo je pečurka. Beži, da. Ma nervira još. Ajde, pušamo mi, dem. Dušane, klinu, ajde, brzo. Evo, evo se ode, Dušane, dođi. Znam. A ja nem TP. Šta? Ne čuj mene. Ili već tako čovječ. Pa ne čuj te. Ne daj ti ima da te pušim. Da stavi mi jedno. Timo neće ništa da radi. Sam će da puši. Šta radiš? Sreće ponem 10 FPS. Brate, ja za malo budem kriv da ovaj umre. A maš je okim. Beži mi kola. I da. A verovat. Nije ogli u kod. Busto si na min. Hvala Nikola. Mamu i njega. Gle, brate, prekinuli mi ulti. Ajde, dolazim, beži. Flasho se majmun na jedan. A prekinula mi nami ulti sa njenim ulti. Nami flasho. Nemam TP, brate, za 50 sekundi. Jebi ga. Jebi ga, mi smo mogli mid malo pre, kurac. Ne, dobro je, ovo je word. Uzeli smo tier 2 na god. A da, oni uzeli celot. Samo da ne nastavi da puše, još top. Može da radi i rifta, ne znam. Samo ispuši. Puši Nikola i idi i varda i dikta. A možda ga radi? A neće, ne moraš, ne radi. Kako ovaj duži 3 kilo, razumiješ te? To je glupo malo. Gledaj, ovaj je li, brate, na koliko stojim.
Za Majajk ti ih bodi tamo. Ne odi se biti, sam još. Živim u kulice. Napušim još, a? Ide, do šane, ide. Nema više korijena. Ide ti raj zmet. Da, vidiš. I nam. Evo, kod mene ovi sad krenuli. Nijem pasio. Ne sviša, će da dođe negdje na gdje. Em. Čekaj. A, 5-0, bro. Sad imam sad ovaj adept, sad idem u nogu. Bravo. Ne mora da dolazi sad u čeku. Hoću, vrati, da ubijem ovoga. Ne mogu više. Hajde mid, ac, hajde mid. Lijeve. Nema ga. Hajde mid, alo, imam package. Bravo. Ovo, ega nema, ne znam gde. Dođite svi. Ja ovo sam dozim, brate, u hiru. E, ako ovo, ako dobijemo fight, možemo poslije rift. Evo ga li iza. Mrac. Ali jače smo su. Ajde, multi. A, jebote, ove pičurke. Kad nema tanka. Pa nema tanka. Kaži da. I ne jedan asist, brate. Sad ću ja tankom 100%. Ja kucam. Hajde li uzem ovo? Ne mogu. Ništa, ništa. Hajde uzem glonik ono. Čeče, evo ga li. A neće. Vrat nema joj više. Ne kupi neko ono za... da otkrio. Udari ga dam. Evo. Ej, pazi. Dobre, povedli smo nekako. Nisi imao zvuk, imao sam rusak. A, flashu sam ja da me ne ubiju, onda se vraća. Čekaj, jaca. Pada mi malo FPS, ali ono, do 50. Da meni sve vrte na high, ću da smanji malo. Odlično. Fenty pečuri.
ćeš mi. Namerno sam. Ajde neki kontrol nešto. Nema. Tam, uskinam pola kelte sa uđe. Brate, 20 minut mi njima bazuru pušim. Nemo tenka, brate. Da sad jad da nema. Nemo ni ovdje. Nemo ni ovdje. Ej. Srobi jedan, Nikola. Oću, oću Jinx, brate. On ulto mene, brate. Mnogo... Au, aco. Au, vrat. Plati me če. A dobro, fail šta. Ne veze, svejedno... smo završili. Ovo je nastade, vrat. Dobro, prvi game, prvi... E, sreća nisam dobio S plus. Sreći, svi smo dobijeni. Ja nisam, brate. Da, šta ima vidim. Ova Soraka, nema lakše čempione, mislim. Pa nema. Še mi se ne. Ima možda Sona, sam tek. Ja, Vaca dobijem. Dobio kutiju. Zbog vas. A. Čemo još? Ne. Sad igram nešto što ne znam. Če da otvorim čas kutiju? Ajde dobio čas Cingida. Znaš šta sam dobio? Emote. Ne. Onda je dobro. Sad ću da vam slik. Gvarim se, da. Na? Na, evo ti slik. Šta mi slikaš, ja sam dobijem ovo. A, kuticu. U kuticu možda dobiješ sam čempion. Battle Bunny Riven. I Hextech Key. To nije važno. Dobar. U tu kuticu ja mislim samo čempiona možda. Ali imate... jel imate... Spio sam esenciju. Ali imate petak da pustimo flex. Šta bre? Ali imaš petak da pustim flex. A, ne. Još šta da radim? Još jedan game? Ne, bada. Ja ne znam, to mi bude ostalo, opet to. Kuci ta mandala, prst. Ajde ću top. Ajde, neću. Ko je ovo pečala? 7.24, a?
sam lepo objasno nastio, brate, vidim se ceo ekran, a ne samo game, to je LOL. To sljedeći put da nastio. Samo zbog hekarima. Ja ne mogu te djenke na to. Jebiga. Ova ima da me ubije. Ova ga ne može ubije niko. Jebiga. I na bot nemoj da puštajte da kampam. Možete mi se mi čujem pesmu sa strane. Samo Jinx im je range. Ja bi ga nazvao sad ne mogu. Ne znam što je s ovim acinom mikrofona, majke. Koliko smara ovaj heroj, brate, to je... na početku. Proti njega ne mogu da igra majke. Dušani, ti igraš jungle, a? Ne? Čim budeš mogo ti dođe? Teško da možda ga ubijemo s njim. Pa znam. Ali on u početku nema onaj tir. Ne može da stacka, nema mana. Idemo mnogo mana. Bravo. Genkujem, gore.
Na level 3, brate, ali. Ajde, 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 ajde. Okej, okay, brat, sad možda ubijemo Ryza. Nema mana. Ako ga ne uhvatim sebe, neću ga ni bio. Ne bi rako da ga juriš. Flash. Da li tu sekundu? Ne, ja bijem li ti sve. Da li ovu tu sekundu kada ovaj bio tu, bro? Ne čujem te ništa. Da li ovaj bio tu kad si tada me gankšao? Ja bi ga. Evo ga hikarim to. Ubi ga. Čim? Čim? Ne manu. Pa ni on ima kjati ni manu. Evo ga ovdje. Nema reda. A gdje nema mana, on full. Nema, nema itma. E, Sinji dao ga, beži, beži, više ne. On mene ne ubijem. Teško meni. Ja ga neću jurim, ja. Aj sad. Bravo. Ja boj. Beš. Ja imam šest. Sa? Imam šest. No, ja ne. On četvrti level, ja ga mogu da ubijem, brate. Samo da se ovaj ne tapuje negdje. Mislim, nema tapuje, mislim. Mid. Ovaj me bejte, brate. Idemo u Norad ako ima, duša ne, ono, na ovu stranu ovdje. Jebote, nem ni 100 stak. Hacker. Gledaj, gledaj ovo, molim te. Kakav
Kako sam mu pobegao, brate? A mislio da će dume, moram da uzem resist. Sad će me, svi dođu hekare mi. Da, ne, kurac. To je Ignite-o? Yes. A u kako sam pobegao ovom liku. A sad imam rezist. Sad ćemo ubijaš malo sutra. Hekare malo. Ne. Vratiš u bazu. A verovatno će ti ide top side posle. Ja se farmujem, brad, sve vreme. Nemam nikako da... Ne znam kako nisi imao rim. Sorry. Tu su mi. Ovo je me bejte, gledaj ga smrad. Evo ga, brad, hekajem. Kako sam znao da me bejte? Dobro, da. Samo 15% CDR-a imam, brat. Sve mi pobi turret. Samo vi kuš. Gore je bio hacker, ne znam sad je. Da, evo ga dole. Ne manu za ulti i Q da baca. A možda ga ubiješ? No ne manu. Ne, bot, baca. A možda si bijem? Aca, triple kill. Ja zaboravim. Pa ja zaboravim. Platinum igrač. Da. Šta da reći? Ali možeš da prošle sezone. Ne, daj, se platim. A nećeš za dugo. Već će da bude diamond. Za 10 dana ja mislim. Diamond 2. Za 10 dana ja mislim se brišu. 15. Tako mi šta? 3. Ovo je sezone Liga Vanki. Se budeš ti stafno? Ne bre, mora učit za prijem. Ne ja, mašem pin. Pa je posle rada ću uzeti. A ne, mi je manu, stvar imam TP, može. Ali odem. Znači da gubijem, imam demo. Pošta ovo censor, šta ko pošta govna po tiket? Idemo 300. Nemoj sada, što ga napadaš, čovječ? Pa što?
Brate, vidio sam ovaj, tebe nisam vidio. Dobro, nije loši spavno. Jebi ga, izvin. Ajde da pušimo. Ajde da izvinu peri. Ušto sam dobar igrač. I šta sad? Ode ja... Nemo vision ovde. Ne, ne, cirkuj. Dobro. Sad ćemo... Moram baci ono, ej. Evo, baci na mene. Ja nemam manu, da znaš. Samo ono... Ti si se ultao da pobegneš, a? Jo, ne manu, brat. Lepa ti, ooooo. Ne manu. Šta je ovo, brat? Ja sam da idem back još malo pre. Rako sam ti idem to pre. Ja bi ga nisi imao ni da ne idem. Dobre, ovi su. Sada sam počeo da prema... Kijevo ti sad mora red. A ja pušam ovo. Malo te sam drink sebi. Oooo, pola Hilton. Lamba, sve u. Krnuli na mene, a? Darko shield bacaš i nima kupiš. Imao sam već kulo. Ja moram bežim. Vem. Čičon, moraš kupiš te patike, kupi on mar, sam se da ti ne pijem glop. Šta? Aha. Ti meni rekao? Ne, zaraz. Neće stigam da izdaš. Dobre, nemoj te patike ići, to rako. Ne, nego prvo da kupi ero, časa pa patike. A šta pomaže, za shield misliš? Ne, za attack speed. A, attack speed, znam da nema ni heal. A na shield, ono ne u shield stavi. Ušto dobar place. Ajde mi. Daj pobjema. Upanje, ajde. Uvijek što se imaš. Ba, poču Darko opet da krade. Majo, 5-0. Svaki put ima više kila od pola tima. Da, ci dominira Darko 5-0. Mislim da bude 0-0, 16. Aca, 15. Aca da bude full build. Ovo ne mogu ovo, ne znam gdje. Šta znači da imaju puno kila? Ako te ovaj su ubije živ ti sva. Dva kila, ja tek sad vidim. Još ti mi uvaj. Surrend. Dobar stream, Nikola. Znači, to je to za ovo večer, brate, ovdje spam. Kaži tamo hvala što ste im radili. Pa to, čuješ se i ti, brate. To je to, samo moram da namestim da mi se čuju pozadinu pesma, ja pusti, ali se ne čuje. Dobro.
i samo u game ovo. E, otvaram honor kapsulu. Kako je da bio S plus, ja sam S? Ja S minus. Ja plus. Ma ja nisam urodio ništa damage, ja sam nisam ni bio. 4000, vrti. Ovo je čas da otvorim kutiju. Nije kutija, ovo kapsula. Any. Rise. I tri key fragment. Sad ću otvorim jednu kutiju. Kad si uzao 5 kila, šta ćeš? Uzmeš item i normalno se kriješ ništa. Ziks. Ušto dobro, brate. Sad ću da... Sve ovo disenchantam.